Već pokušavam već 10. put da snimim i ne ide fantastično. Čisto jedan mali disclaimer, ja sam jedan mali tremaraš i onda ja tako kada krenem da snimam video, čisto krenem da pričam da je 260 na sat i da lupetam gluposti, tako da čisto ono, da vas upozorim biće i toga. Dobrodošli na moj kanal i dobrodošli na ovaj video. Za neke od vas koji znate, ja sam već neki raniji period snimala videe, a za neke koji ne znate, evo sad ste saznali. Uglavnom, prestala sam da snimam videe pre jedno 4 godine, skoro će 5 godina, bože, ne mogu da verujem da već se ligo prošlo, ali sam uvek nekako i ovih par prethodnih godina sam htela da krenem i bukvalno ne znam ja zašto nisam, ali ono kao hoću, ali kao sutra i onda znate kako već to ide, sutra i nikad. Tako da, evo, odlučila sam da se vratim i da budem aktivnija sa snimanjem tih videa, što mi je bio problem kad sam prvi put krenula. Često kada na svom Instagram profilu, kada pravim te kao Q&A, bože ko se mi svuda, kada pravim te Q&A, uvek se tu tako provuče koje pitanje kao što sam predala snimam, da li ću ponovno da snimam i uvek me onako kad da, hoću, ali nikako da krenem. Takođe, česta pitanja koja mi se provlače jeste iz te neke kao beauty sfere, što koristim za kosu, što koristim za kožu lica i tako to. Takođe, pitanja u vezi fitnessa, u vezi ishrane, u vezi gde sam kupila neke krpice, tako da sam sve odlučila da obradim kroz ove videe. Htela sam takođe da vam kažem, za sve šta vas interesuje, svaka tema, slobodno mi možete pisati u komentarima dole ili kada budem pravila Q&A, slobodno mi možete pisati i tamo. A ja ću se truditi da što više tema obradim. Tako da, to bi bilo sve za ovaj današnji video. Nadam se da ćete se pretplatiti na kanal i da ćemo se družiti u sledećim videima. Zdravo! Sam rekla, bože, sam rekla ovo zdravo, ne moram ponovno. Zdravo svima. Ne, ovo je kao da ste došli sa Zdravo. Zdravo.